Kada neko posjeti moju školu po prvi put, često čujem pohvale kako mi je lepa škola i pri tome misle na zgradu, kako je prostrana, svetla, lepo uređena i čista. I šta ja kažem na to? Pa da, lepa je. U stvari, nemam pojma da li je lepa. Nakon 16 godina rada u njoj, više nisam siguran da li je lepa ili sam se naprosto navikao na nju. Ono što sam pak siguran jeste da je lepo ono što se u toj školi dešava. Školu čine mali i veliki ljudi. Mnogo radim i sa jednima i sa drugima i neću da vam krijem, i jedni i drugi mnogo me sekiraju. Ali istovremeno svi oni me i održavaju i daju smisao onome što radim. Oni mali umeju da budu često lenji, nekada nemirni, a nekad i nepodnošljivi, ali opet iznenađujuće vispreni, uspešni, da me učine veoma ponosnim i što je najvažnije, gledam ih kako rastu u dobre i važne ljude. Oni veliki nekada se ponašaju kao mali i uvek imaju 1000 pitanja za mene, od kojih na makar polovinu ne znam odgovor. I mrko me gledaju kada im ne posvetim punu pažnju, jer za Boga, valjda se podrazumeva da je njihov problem moj prioritet. Ti ljudi su moji prijatelji koji iskreno brinu za mene kada razloga za brigu ima i koji me nasmeju i ulepšaju mi dan. I mnoge dobre stvari uradili smo zajedno, zanimljive časove i dane nauke, takmičenja, projekte, konkurse, koncerte, humanitarne akcije gdje smo prikupili mnoga značajna sredstva i pomogli onima kojima je to bilo potrebno. A uključili smo i roditelje đaka za dan delatnosti i dočekali smo mnogo prvaka i ispratili mnogo osmaka. Teško je u kratkoj priči ispričati sve ono što se u mojoj školi dešava i šta sam sve u njoj radio i šta sam doživeo. Dosta godina je prošlo i od nastavnika početnika sa manje od pola norme postao sam pomoćnik direktora. I tada, kao i sada, borio sam se sa mnogim izazovima, grešio i briljirao. Razvijao sam se i umarao, ali čak i onda kada je bila zaista teško, morao sam da priznam da imam sreće što se i ti teški trenuci dešavaju upravo ovde. Drugim rečima, ne mogu da zamislim posao koji bih radije radio i školu u koju bih radije bio. Uostalom, svako ko dođe u moju školu kaže da je baš onako lepa.